Obožavaoci Bruje o bliskosti Samira Ramovića i Milene Kačavende. Darko Tanasijević je u emisiji Pitanja gledalaca baš pitao njih dvoje šta se dešava i među njih, kumi i Samire, šta se to dešava među vama, vidimo sinoć da je pao poljubac, pa ruka oko struka. Pitao je Darko, ruka oko struka je bila više puta, a poljubac je bio u obraz i nije prvi put, rekla je Milena, kao što sam rekao, ruka oko struka i poljubac u obraz su već bili, rekao je Samir. Sada to deluje prisnije jer se on izjasnio, rekla je Milena, malo konkretnije smo pričali sinoć, rekao je Samir, ako je to sve tako, šta ćeš ti sinoć u više navrata kod Dragane? Ja sam to videla, nećete prodavati lažne priče, pitala je Bojana. Sinoć si suptilno muvao kumu, da li te Milena privlači? Pitao je Darko, privlači, da li bih to radio da me ne privlači? Ja ne radim stvari koje ne osjećam. Živim život po osjećaju i ovo je trenutno činjenično stanje, rekao je Lakić. Kako je moguće da si za 24 časa promenio mišljenje? Nisi okej, rekao si da ti se ne sviđa i da je razlika u godinama mnogo velika. Meni si rekao da je Dragana ta, rekao je predsjednik, doneo sam odluku i prelomio što se tiče mojih osjećanja. Rekao sam ti nešto identično kao i sada. Ovi učesnici povezuju mene i Draganu. Ne povezuju te, nego si ti to rekao meni, rekao je predsjednik, ona me trenutno više radi, Milena, rekao je Samir. Za najnovije vesti kliknite zvon s like i subscribe.